Šivamo hrvatsku zastavu. Ode prst, ej! Joj! Zezam se. Ne šivam hrvatsku zastavu. Hrvatska zastava je tu. Nego šivamo ono kaj staviš sa strane tu da možeš zavezati zastavu na stadionu. A zakaj nam to treba? Evo to tak izgleda kad ja zašijem. Gledaj kak je to profije. To sam zašijem za zastavu i zavežemo na stadionu našu zastavu hrvatsku. Zakaj nam to treba? Danas idemo gledati utakmicu u Kov. Irska druga liga, Kov Ramblers-i. Za njih igra jedan Hrvat, zove se David Bošnjak. I idemo ga podržati, znači nas nekoliko Hrvata. Stavit ćemo hrvatsku zastavu jednostavno tam da podržimo našeg čovjeka. Jel' tako? Da. Treba podržati sve naše igrače koji god državi da igraju. To je normalno i fair, jel' tako? Da. Ajmo onda. Idemo to zaši do kraja i krećemo na tekmu. Može? Okay. Gle, uzeo sam neku tu žuto-crnu zastavu, to mi je prvo palo pod ruku. Bude to dobro dok se izreže. Gledaj kako to ide. Ćao, pa nema me Evropa. Opa, tu malo krivo. Bude to dobro. Bude to dobro, A sad ti piše na majici. Ja sam šef, sve do Petra nije tu. Petra je žena. Nema je tu, zato se ja mogu sad zezati tu s mašinom. Uspio sam 5 komada napraviti, tako da sad treba to zašiti za zastavu. To baš ne bu lagano. Ali, ćemo da probamo. Nema veze kad je to druge boje. Važno da ima funkciju, a to je da stavimo na rubove i da možemo zavezati za ogradu. Ovaj zadnji dio mi nije išao, sve mi se zapetljalo, uskočila je žena i završilo se. Hvala. Evo je, gotovo. Gle ovo. Ko pravo je, gle kako to izgleda. Hvala ženi na kraju koja mi je pomogla. Spremni smo, idemo na stadion, vidimo se uskoro.